Akademsko pozorište Niškog studentsko-kulturnog centra potpisat će sutra protokol o saradnji sa pozorištem Lutak u Nišu. Šta će to značiti za obe ove kulturne ustanove, ali pre svega za publiku, reći će nam glumica Akademskog pozorišta Emilija Milošević. Potpisivanjem ugovora između Lutkarskog pozorišta i Akademskog pozorišta studentsko-kulturnog centra Akademsko pozorište će napokon dobiti veći prostor, dobit će daske koje život znače, ne samo Edison. Napokon ćemo moći da igramo predstave pred većom publikom, dobit ćemo veći prostor, bolju tehniku za odradu predstava i tako. Što se tiče saradnje, menjat ćemo iskustva, učit ćemo od mnogo iskusnijih, od profesionalaca. A kako predstava Akademskog pozorišta SKC izgleda na sceni pozorišta Lutaka, Nišlije će moći da vide već u ponedeljak od 20 časova, za kada je zakazano izvođenje komada Biljane Srbljanović, Beogradska trilogija u režiji Aleksandra Mihajlovića. Znači, tri priče koje se dešavaju van Srbije i o tome kako ljudi žive van Srbije, šta se dešava s ljudima koji su želeli da odu odavde, ispunilo im se to i sada vidimo njihov tok priče, kako ide njihov život. Akademsko pozorište trenutno priprema tri nove predstave, a prva sledeća premijera bi trebalo da bude izvedena tokom maja na sceni Lutkarskog pozorišta.